Tijana je, eto, povukla na mene i ja sam isto tako kao da je, još veće su mi grudi bile kad sam bila krupnija, nego sam sad 33 kg oslabila i ofucala sam se kao manastirska mačka. Ajmo dalje, jako si lepa. Idemo dalje. Ćerka Marija Kulić pokazala svoju macu. Društvene mreže gore. Komentari, lajkovi, pljušte na sve strane. Pa macu, imamo belu mačku koju je Ana dobila, moja najmlađa ćerka Ana Kulić je dobila od momka Nikole na poklon. Čovjek je išao negde u Vojvodinu gore, donese mačku, Bože me sačuvaj. Niti me pitao da li može, pa pazi, to je moja kuća, ne može da donese životinju u moju kuću ako ja ne volim da čujem. Ja ovo obožavam, imamo bišona malog i kad je hladno onda je unutra, a kad je lepo vreme više je napolju, jer ja volim da mi je čisto, sve mi u posljednje vreme živo smeta, svaka dlačica, sve, to me bolest tera na to da ne razmišljam o bolesti. Ali ona sad sa tim dečkom? Jeste, zabavlja se, da. I onda su mi doneli mačku, čoveče, kad su mi pokazali majku, njenu, to je jedna mačka sa ovolikom glavom, bela, lepa, i Ana se slikala sa ovom macom, tako legne je na jastuku i zajedno spavaju. Zajedno, da. E, to je to. A kažu, ko voli mačke, duže će da živi. Ko voli mačke? Ja volim, ali jednostavno smetaju mi dlake, ne mogu ja to da trpim, zamisli, popne mi se, još nisam mogla da je naučim da mi se ne penje na stolu dok jedemo. I sad će ona da mi njuška tu po svim tanjirima, bo, bljak, ne mogu ja to, Bože me sačuvaj. Kuca, staviš je tamo hranu, vodu, ide ručka tamo gde je mesto, a mačka da mi se šeta, jo, kad sam je videla na kuhinji jednom, ja sedim, ona se šeta kao da je staza, kao da je pista, kuhinja. I jao, uhvati me ovde za kožu napolje i materina. Rekao, gde te dovedoše? Vodi mi ovo odavde 200 puta po ceo dan pričam. Iznosi ovo odavde, stavit ću je u auto, odvozi me u Beograd. I Nikola neka je vozi kod svoje mame u sobu, a ne kod mene. I gde je sada? Kod Nikole. Isterala si svoje. Hvala Bogu, nek bude deo će ti kažem. Apsolutno me ne zanima. Nigda, nego Ana, mama maca je kod Nikola i ja vam mnogo si mi rekao obradovala, baš ti hvala što si mi rekla. Dobro, ali ako poželi još nešto da joj kupi možda neku ribicu ili zmiju, guštera? Može, da je čuvaju u njegovoj kući. Neka on čuva njenog ljubimca. Jao, Bože, možemo dalje, Maki? Može. Ajmo na sledeći naslov. Jao, suze mi idu. Marija Kulić plače i grca u suzama. Otkrila gde je otišla Miljanina zarada. Gde je novac što je Miljana zaradila u realitiju? Je li istina? Ajmo ovdje, Marija, neću puno da ti diram. Ovdje kratko. Je li istina da je ona sve to plaćala Zoli, da je ona davala, da je vraćala njegove dugove? Jeste vraćala dugove, jesu se kockali zajedno, jeste se i kockala sama. Maltene sve dugove mu je vratila. Isplatila mu je njemu i njegovoj mami kredit. Pomagala ga, da, apsolutno ga pomagala financijski, opremala ga što se tiče garderobe, odeće, obuće za reality, ostavljala novac za proslavu rođendana njegovih tamo, katastrofa. Ne, nemoj da me spominješ, znači duša me boli, ona ima dete umjesto da je svom detetu, ne mora ništa da kupi, on je još mali, ali čuvala novac za neke crne dane, da ima to dete, nema oca, pa da majka može da mu pruži više, ona maltene uzima iz njegovih usta da ovom, Bože, ne spominji mi je, molim te više, ni nju, ni njega, što se tiče te priče sa ovim. Znam, ali volio bih večeras, zaista, jel to i negdje gledalci očekuju, jesi ti u kontaktu bila sa bosom, jesi upoznala svoju bivšu prijenicu? Ma, ne, niti je bivša prijenicu, oni bili u braku, niti će biti. Ali smo se čule dva puta telefonom dok je ovaj bio kod nas i dok su živjeli u stanu Miljane i Zola, pa smo ona i ja razminjivali... Kako ti se čini ona kao žena, njegova majka? Da ti kažem, tada u to vreme je apsolutno mene podržavala i bila u pravu i kaže, ja sam te slušala i u realitiju, sve što si rekla je tačno, apsolutno se slažem sa tvojim mišljenjem, tako da ja sa ženom nisam imala nikada neprijatnu situaciju ili nešto i ona ne opravdava
ovog što ne radi i što je lenj. Ti nekad došla iz sela i rekla Zoli, Zola, ne može tako da se živi, ne može tako da se radi. Naravno, naravno, Miljana kaže, pusti ga, pusti ga, kao da mu je ona majka pa ga žali i štedi. Pusti ga, kako ti nije žao da mu vičeš, pa pusti ga, on nema, pa on nije imao oca, pa njega je baka čuvala, nemoj tako da mu pričaš, eto neće da radi, neće, ja mu ne dam da radi. Eto, to su Miljanini odgovori i onda on jedva čeka i boli ga uvo. Mnogo si puta plakala zbog njega? Ma jesu. Mnogo si se sekirala? Jesu, ma ne zbog njega, nego zbog Miljane. Pa zbog Miljane, ali cele te situacije i priče. Da. I negde... Kad je ona obećala svima, apsolutno, da nema šanse da se pomiri sa njim, i prođu čoveče 3 nedelje i njega produkcija nominuje za izbacivanje, ja sva srećna, svi, znači već gotovo, više se ne priča, ona kad mu ne daje na značaju, od njega nema u realitiju. I vidi se da će onda izađe i ona te večeri, ne može da zamisli da nastavi realiti bez njega. Ode kod njega i pomiri se s njim i to su suze i to su se ovo, ono, lele, i čovek ostate. Marija, bila je i imala si velike probleme kada je ostala trudna sa Zolom. Da. Kako bi to... Imala sam. Tu si jedva negde... Ljudi su te tu osuđivali zato što si bila za abortus. Pa znaš šta, neka me osuđuju. Nisam ja, ja obožavam decu i nisam ja monstrum i ja ne podržavam ako ne mora da dođe do toga. Međutim, u Miljaninom slučaju je moralo doći. Prvo što Miljana je pila psihijatrijske lekove, koji ni slučajno ne sme da se piju u trudnoći, a pogotovo u početku trudnoće, dok se ne završi organogeneza, pa i kasnije, to je do neke 16. nedelje, ali i kasnije, kažem i kasnije, apsolutno sam protiv toga, ja u trudnoći ćerki mogu da dam samo eventualno ili neki antibiotik, na primjer, koji doktor odredi, a da ne... Jasno, jasno. Ako dođe do nekog... Ti si jedva to podnala, ti si jedva izgurala tu priču. Nikako! Znači, lekovi i trudnoća, nikako. Miljana u to vreme nije toliko posvećivala zbog realitija ni pažnju Željku, a kamoli da dođe i drugo dete. Znači, prvo mora da se posveti ovom detetu koje je rodila. Ali kažem opet, ona izađe, ona je 2 meseca van realitija i opet je zovu novu narednu sezonu gde mora da bude od prvog dana. I pored toga što sam znala da će i to dete, kao što je Željko, rasti bez oca, a imala sam priliku više puta Željka da čujem kad se vraća iz vrtića i pita gde je moj tata i zove, čuje od dece kako viču tata, tata, tako da to ne bih dozvolila ni slučajno ako nije u braku i ako nije sve kako treba da dođe do toga. Jer ne samo ona, ne samo Miljana, Miljana najmanje tu pati. Tu pati mnogo ja, jer ja provodim vreme sa Željkom, ja čujem dete šta priča i šta želi, koji su njegovi zahtevi. Je li dosta Željku majka? Nedostaje mu. Željko, kad je Siniša pustio, prati, gleda od mene. I kad čuje glas? I kad je vidi, kad čuje glas, kaže, bako, eno je mama, tamo sam ja bio. I onda priđi i poljubi televizor. I on pamti da je bio tamo. Bako, ovde sam bio ja, eno je mama, pamti i ovog, da mu ne spominjem ime. I njegovo ime izgovara. Čije ime? Od ovog. A Nenada obožava. Zole? Rekla sam da ću da ga zovem ovaj, da. A Nenada obožava. Bako, kaži mu da dođe. Kaži mu da dođe, jer se Nenad baš igrao sa njim. Da, Nenad se posveti njemu. A njemu, on je dečak, njemu treba muška figura. Muška figura, otac, nada, stiga sa njima u tićima.